Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. Danas će Đina dobiti od mame igračku koju god poželi, a tetka je tu da mi pomogne. Da pomogne. Ili idemo? Da. Đina, gledamo igračku. Điđi. Ne sviđa mi se. Ne, hoću. Glupo. Šta smo rekli? Ej, gledala sam tu reklamu. Glupo. I o čemu se radi u reklami? Može da ga sisaš i da ga češeš i da ga kupaš i da ga snimaš. Wow. Ali neću ga. Pa, kupili smo već lolutkicu. To nije lolutik. Za koje baby mecati? To je Cry Baby. Da. Hatchimals. Kad je Zaga to kupila? Pa gledala sam taj video. Pa onda hoćemo mi ili nećemo? Nećemo. Ne, mora da se guva sa cevcicom. Sa cevcicom? Pa onda najbolje ostaje ovo, a? Hoćemo da probamo da ga šišamo. Zašto? Ja ću da izaberem. Ja. Ona da izabere, ne ti i teto. Ovamo je već skuplje. Dođi ovamo, ima bebe. Hoćeš? Uf, ne mogu da ih stignem. Tobogan, imaš tobogan. Imaš veliki tobogan, stvarno ti ne treba tobogan. Zina. Ja ću da izaberem. Tetka je htjela. Zina, hoću onog čupavka. Idem tamo da uzem čupavka. Ne! Ne! Ne deri se. Ne! Ne, baš je ružno. Ej, nećemo čupaka. Dođi u nam. Dođi da vidimo, beba ima jedna slatka. Dođi ti pokaži. Evo, Điđi. To nije biba. Dobro, da ti pokažem. Ne. Čekaj, videla sam sam. Ova. Jeziva je. Sad ću ti kažem šta sve može. Može da ne zatvori oči. Ti to! Neću to, neću. Brate. Šta ću ti to biti? Ja ću da izaberem. Evo. Ovo. I ovo. Imamo već sedelicu. Sedelica. Sedelica. Zašto ovako jezive, bebe? To je to, 2 po ceni jedne. Neću bebe. Onda ćemo čupavka. Dođi da pogledamo još jednu. Šta sve može? Ovo već imam.
Dobro, onda idemo dalje. Nećemo tu spavati. Zašto nije? Baš pogledaj kako je dobar. Spavat će. Pa to ima Zaga. Rekla si da to nećeš. A šta misliš za ovo? Čekaj, ko si rekla se duje i da je glupo? Na ceč. I to se duje, ali ja ću da uzmem ovo. Ovo je bolje. Čekaj, stani. Pogledaj ovdje šta sve dobiješ. Ili ovo. Ovo. Čekaj. Skupo. Pa hoćeš to jeftino? Samo gledaš. A što ne bi uzeli ovo? Pa šta ćemo, Đina? Ja ću Đina, Tik tak, kuca sat. biraj. Brzo, izbori spava nova dva. Šta ćeš? Brzo, brzo, gotovo, ostaćeš bizičak. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. 1, 2, 1, 2. Ne. Hoću ovo. Ovo. To je, odabrala si, krećemo. Brzo. Još nešto. Nema više ništa, brzo i otkucao je sat. Molim te. Šišamo. Ajde. Ajde na kasu. Zavadimo, moraš da joj pomogneš. Đina, šta si izabrala? Ovo gdje će si se gzet. Vidjet ćemo šta ćemo sve da dobijemo. Jedva čekamo. U sljedećem videu otvaramo Đininu igračku. A ko je izabrao tu igračku? Ja. I malo tetka. Ted. Zajedno. Da. A vama, drugari? Da se igramo. Ako vam se svidio, Vidite tu dragu. Dobro, samo da odjavimo video. Drugari, ako vam se svidio video, lajkujte ga. Pretplatite se na naš YouTube kanal. kliknite zvonce za notifikacije. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao! Kaži čao! Đina, kaži ćao. Ćao! Đina, kaži ćao. Ćao!